jedan od bazena koji, u kom su nekad imale ribice, a i mi smo kod deca preskakali tamo na ova tri. Malo je njih koji su se izvukli da nisu upali u bazenčić. Aj, potražit ćemo da nema čak ni puno glavac. Ako baci u motku, možda da može ribice tamo. Jedan od bazena. Nema ribica, povadili, pokrali. To je uglavnom kod ljudi po akvarijumima ili su. Eno je jedna. Dve. Imaju ribice koje, malo veće, koje su preživele. Ajmo na drugi bazenčić, možda izađe nešto bolje. Lepo pogledaj na sve strane, brate. Gde da se sedne. Na ovoj strani, na svim stranama. Park je pun. To leti kad od cveta, sve u cveću. Fontanice. Drugog bazenčića. Vidim ribice, ali one su u zimskom šteku. Vidite ih i vi sigurno u toj rupi kako se mrdaju. Osim ono ovo malo veće nego što su inače. Posakrivale se. Ima je tamo jedna žuta. Ako ima neku bolju kameru, vidjet će. Ja da zoomiram, ne mogu odavde. Ispod ove treće, desno. Pre fontanice. Ekstra. Ma lep park, bre. Tamo je scena, malo pre sam došao s nje. Biće tamo snimaka sa nekih eksponata.